Conić. Imamo jedan predlog za decu na raspustu. Maja Spirić nas vodi u radionicu tkanja. Majo, kako se deca snalaze? Ivana, iskreno moram da ti kažem, mnogo bolje nego ja. Evo, ja sam pokušala i sad, ovo je moj rad doduše napravljen u prethodnih 15 minuta i ne bih baš mogla da se pohvalim, a kamoli da se nadam da će biti izložen, a ovo je recimo rad moje učiteljice Tare, jutrošnje učiteljice tkanja, koja mi je na brzinu pokazala te neke osnovne veštine. Osim Tare, sa mnom ovoga jutra još jedna od desetak devojčica koje svakog dana dolaze ovde da tkaju, jeste i Irena. Dobro jutro, mlade dame, i da vas pitam, kako ste izabrale baš tkanje? Pa, bilo mi zanimljivo, pa sam htela. Da. Baš tkanje? Da. A da li ti se nekad spava pa kažeš, jao, gde sam krenula, bolje da ostanem kući i da lenčarim, nego da sad idem pa da učim da tkam? Šta je bolje, lenčariti ili nešto učiti u toku raspusta? Nešto učiti u toku raspusta. Da. Bra, a ti... Isto. I ti isto. E, dobro, mlade dame, ova će radionica uskoro biti završena. Jel planirate možda još nešto da naučite sad u toku raspusta? Ja bih još mnogo sačigan onako da... Šta? Istkam na ovom ramu. Pravi ram? Pravi ram, znači hoćeš korak dalje, jel da? Hoćeš još više. E, samo mi još nešto reci. Koliko ti treba vremena da sve ovo napraviš? I jesi ponosna, hoćeš ti to možda i kasnije praviti nešto, zahvaljujući tome što si naučila da tkaš? Da, ja bih baš onako, zanimljivo mi je. E, sad mi samo reci, u čemu je tajna ovakvog rada? Evo, Ivana, ja se nadam i gledaoci će vidjeti, ovde je i kuća, i trava, i nebo, sve se lepo prepoznaje za razliku od onog mog rada. Evo, ove mlade dame su odlučile da zaista korisno provedu raspust i da se lepo zabave, lepo druže i mnogo toga nauče. Svaka im čast na tome, kažem, ali ovo je samo jedna od radionica ovde u Kulturnom centru Čukarica na kojima đaci koji su trenutno na raspustu zaista mogu mnogo toga da nauče i da na kraju, recimo, uživaju u jednoj ovakvoj izložbi, jer ovo su sve radovi ovih mladih dama i nekih prošlih polaznica koje su zaista ozbiljno učile da tkaju. Ali kao što rekao, ovo je samo jedna od radionica. Milena Mitrović, urednica dečijeg programa Kulturnog centra Čukarice, ovoga jutra sa nama, vidi se da zaista onako deca sa voljom rade kad je reč o ovoj radionici. Šta im još pripremate? Deca su se zabavila na lep i kreativan način. Pa, Kulturni centar, kao i svakog leta, kao i svake godine, u okviru programa Leto na Čukarici organizuje brojne radionice za decu i mlade uzrasta od 5 do 12 godina. Program smo započeli kreativnom radionicom Vesele pozorišne maske, prvo početno slovo. Danas na programu kreativne radionice tehnika tkanja uradi sam, kao i kreativna radionica koja je nešto kasnije, gde se prave torbice, novčanici od foam gume, kutije za olovke i svašta nešto. Samo eto da stavim akcenat na trenutnu aktuelnu radionicu tehnika tkanja koju smo pripremili za naše najmlađe, gde su se deca jako uspešno i lepo snašla, zabavili su se na lep i kreativan način i jako brzo savladali tehnike tkanja, naše stare zanate. Što to znači brzo? Brzo, znači na prvom času. Na prvom času. Na prvom času. Znači sve što se tiče Kulturnog centra Čukarice i ovih zanimljivih radionica, svi zainteresovani naravno mogu da pogledaju na sajtu Kulturnog centra Čukarice. Ja moram da ostavim ove mlade dame da rade dalje, moraju da budu spremne za izložbu. Toliko za ovo javljanje Ivana, a evo ja i dalje slikom i naš snimatelj Nikša Malić slikom pokazujemo kako se na najlepši način, bar po meni, koristi i raspust. Majo, hvala tebi i ostalim damama. Uživajte u ovim aktivnostima. Raspust je, dakle, za decu vreme uživanja.